Miroslava Milenović mjesecima je sumnjala da je neko prati. Kada se uverila da ne greši, slučaj je prijavila nadležnima. A zatim je krajem novembra fizički napadnuta u haustoru zgrade u kojoj živi. Nju su, kako je objasnila, sačekala dva napadača i nanela joj povrede glave i lica. Jedan udarac je došao sa ove strane kada su mi naočare odletele, a posle toga sam primila udarac. Imala sam najveće probleme sa korenom nosa i ovde sam imala čvorugu. Napad su osudili ministri, političke stranke, novinarska udruženja, Savet Evrope, domaće nezavisne institucije. Svaka je nosila svoju poruku i ocenu napada. Znate, ako je gospođa Milenović odlučila da ne veruje Ministarstvu unutrašnjih poslova, a zašto bi onda neki drugi ljudi morali da veruju njoj? Ako je trebalo da se zastrašim i da ne radim dalje, onda definitivno napad kod mene izaziva potpuno nešto drugo. Milenovićeva udarce doživljava kao opomenu da prestane da se bavi onim čime se bavi, a ona je forenzički računovođa. Radi na najtežim slučajevima finansijskog kriminala i korupcije. Istražujemo u kakvoj atmosferi rade nezavisne institucije u Srbiji od njihovog osnivanja do danas. U zgradi u Nemanjinoj 11 smešten je Savet za borbu protiv korupcije. Osnovan je pre 14 godina odlukom tadašnje vlade Srbije na čelu sa premijerom Zoranom Đinđićem. U godinama koje su usledile, ovaj ambiciozno zamišljen projekat malo koja je vlast volela. Rečeno nam je da što nas više vlada ne voli, da je to dokaz da radimo dobro. Ja moram da kažem da su ove godine izgleda potvrdile da smo jako dobro radili, jer od svih ovih vlada, ne sećam se, nas je jedna volela. Čak se sećam da su neki sastanci bili vrlo žustri, da je bilo dosta nerazumevanja. Ugovor overen broj 30/1975 od 6.3.1975. godine kao neosnoven. Ova presuda je pravosnažna. Na svojoj koži najviše je to osjećala Verica Barać, predsednica Saveta od 2003. do smrti 2012. godine. Nepokolebljivo u pisanju izveštaja o korupciji i zloupotrebama, neumorno ih je slala vladi Srbije. Ulazila je u oštre duele sa premijerima, predsednicima, ministrima, biznismenima. Protiv nje su podnošene i krivične prijave. Verica Barać imala 13 krivičnih prijava. Ja ih skupljam već nekoliko i očekujem da će ih biti. Pa naše kancelarije su u zgradi vlade, znači dva sprata praktično ispod premijera. Događalo se da nas niko ne pozove, niko neće da razgovara s nama i događalo se da mi pokušavamo da stupimo u kontakt, ali jednostavno ne uspevamo. I dok su se u Nemanjinoj 11 smenjivale vladajuće koalicije, savet je opstajao. Police, stolovi, prepuni su fascikla sa dokumentacijom i izveštajima na kojima rade. Jedan od njih je izveštaj o poslovanju Diposa, državnog preduzeća koje daje u zakup državne nepokretnosti. Savet je dokumentovao i vladi i tužilaštvu prosledio, kako su naveli, dokaze o brojnim nepravilnostima prilikom zakupa stanova vila još iz vremena Slobodana Miloševića. Zakupci su od tada do danas brojni političari, pripadnici MUP-a, BIA, direktori javnih preduzeća, fudbaleri i estradne ličnosti. Miroslava Milenović nema sumnje da je napad na nju bio direktna posledica tog izveštaja, ali i najave novih slučajeva na kojima Savet trenutno radi. Pa to je bila subota, negde oko 11:30 prepodne. Ja sam liftom spustila sam se iz svoga stana u prizemlje i kada sam izlazila faktički iz lifta, to je jedna stara zgrada u centru Beograda, dugačak je onako hodnik i haustor do izlaska na samu ulicu. Tu sam primetila čoveka koji je bio ispred strujomera. Faktički, vrlo brzo posle toga sa leđa sam bila udarena. Ja kada sam izašla iz lifta nisam niti videla, niti osetila, niti čula da bilo koga drugog ima, niti sam čula da neko meni dolazi sa leđa. Dakle, vi dok ste razgovarali sa čovekom koji je stajao... Da, sa druge, bila sam jedan, faktički
Jedan udarac je došao sa ove strane kada su mi naočare odletele, a posle toga sam primila udarac. Imala sam najveće probleme sa korenom nosa i ovde sam imala čvorugu po čelu. To je sve sekunda, to prosto niste spremni na to, ne očekujete to i to se prosto desi i tada ne primećujete mnoge stvari koje, na primer, sada bi volela da sam primetila ili da sam videla. Govorili ste da ste mesecima unazad sumnjali da vas neko prati. Da. To seže mnogo davno, seže u neki avgust mesec kada sam primećivala tako neke čudne stvari, ali čovjek stalno misli da je paranoičan i da to prosto vidi nešto što nije to. To je kulminiralo čak u večeri kada je napadnut saradnik sa kojim ja radim, novinar Ivan Ninić. To je avgustovsko veče kada sam ja primetila da me ispred kuće čekao jedan mladić koji je prešao ulicu i pratio me sa leđa, sa moje desne strane. I ja sam mislila da je tema bila moja tašna, da ne kažem, znači neka vrsta da je tema bio moj novčanik i moja tašna, pljačka, da. Sa druge strane su se onda, u jednom momentu sam primetila da me prate kola, i to otvoreno me prate, znači išlo su polako pored mene sa spuštenim staklom. Ja sam videla mladića koji je vozio kola i kako smo se približavali ćošku, ja sam se samo plašila da neće biti da ta kola zaokrenu i da me uguraju faktički, da me uguraju u kola, i plašila sam se, ali sam mislila da je sve po sredi, da je u pitanju tašna. I u tom momentu je naišao džip žandarmerije. Ta kola su odmah skrenula desno, mladić je otišao desno. Ja sam mirno otišla do svojih kola i mislio sam da sam imala jako puno sreće. Posle neko, pa ja mislim jednu sat i po ili dva, nazvao me je Ivan Ninić i rekao da je pretučen. Tada sam počela već otvorenije da sumnjam, iako sam i tada mislila da je to prosto koincidencija i da se ništa nije desilo. Međutim, onda sam imala trening u Agenciji za borbu protiv korupcije koja se nalazi nedaleko od moga stana u centru grada, i svaki dan sam primećivala da me druge osobe prate od stana do Agencije za borbu protiv korupcije. I to je onda kulminiralo da jednoga, to je početak septembra, bio je 3. septembar, sam sa svojim prijateljima iz Agencije za borbu protiv korupcije otišla u restoran Moskvu da popijemo piće. I tada su oni primetili da me jedan čovek prati. Rekli su vam, prati vas. Da, kaže, pogledaj, onaj tamo te prati. I onda smo tako, mislim, na razne načine se dogovorili smo se da platimo odmah, da ustanemo nekog momenta, da vidimo jeste ili nije, i njih dvoje su mi prosto pružili podršku u tom delu. I bilo je jasno, taj čovjek je krenuo za nama, mi smo se razdvojili i uglavnom ono što smo uspeli to je da ga nateramo da trči uz Prizrensku ulicu da bi me tražio jer me izgubio. Ovo dvoje ljudi su mi pomogli da ja skrenem i da raščistimo da li sam bila meta ili nisam. A zašto sve to vreme ne prijavljujete? Niste prijavljivali policiju? Ja sam četvrtog, kada mi je bilo apsolutno jasno da nije stvar paranoje, koincidencije, slučajnosti. U danima koji su usledili posle napada stizale su reakcije. Ministar policije poručio je da MUP čini sve da pronađe počinioce, ali da, kako je rekao, Miroslava Milenović nije želela da sarađuje sa njima. Saopštenjem se oglasio i načelnik kriminalističke policije. Ostali smo uskraćeni za odgovor na pitanje zašto slučaj nije prijavila policiji i zatražila pomoć nadležne zdravstvene institucije koja bi konstatovala povrede ukoliko ih ima, kao i težinu povreda. Ni ministru za rad Aleksandru Vulinu nije bilo jasno otkud nepoverenje prema policiji. Kakva je to poruka koja se šalje? Ako
vladin funkcioner ne prijavi napad na sebe i ne dođe u Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ne obrati se organima ove zemlje. Znate, ako je gospođa Milenović odlučila da ne veruje Ministarstvo unutrašnjih poslova, a zašto bi onda neki drugi ljudi morali da veruju njoj? Uz osudu svakog oblika nasilja, slično pitanje postavila je i vladajuća Srpska napredna stranka. Miroslavu Milenović pozivamo da slučaj o kom govori u medijima, uključujući sve detalje navodnog napada, prijavi nadležnim državnim organima, prije svega policiji, jer u suprotnom nastavlja da otežava istragu i pronalazak lica za koje tvrdi da su je napali. Valjda bi ona prva morala da zna da se postupci ne vode i ne rešavaju preko medija, već da je to isključivo u delokrugu nadležnih državnih organa. Slučaj je sada u rukama tužilaštva i policije. Miroslava Milenović nam objašnjava svoje razloge zbog kojih sumnja u ishod istrage i kaže da su specijalni tužilac i policija na vreme bili obavešteni. Kad sam se njemu obratila, on je kontaktirao načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala u policiji. Onda su oni poslali po mene kola i inspektore. Ja sam obavila tamo razgovor. Odatle su me poslali u upravu kriminalističke policije za grad Beograd 29. novembra, gde sam tamo obavila razgovor, gde su mi dali inspektora kriminalističke policije, koji je zajedno sa mnom obišao sva mesta gde sam sumnjala, gde sam mislila, gde sam smatrala da se tako nešto desilo, gde sam opisala gde su ti ljudi stajali, gde su sedeli, kako su bili obučeni, gde smo se kretali, znači bukvalno smo radili jednu vrstu rekonstrukcije, proveli smo nekoliko sati u obilasku svih tih lokacija, popisivali smo kamere, gde postoje određene kamere, da bi eventualno se napravila neka rekonstrukcija i da bi se videlo ko su bili ti ljudi koji su me pratili. S obzirom da sam ja to prijavila 4. septembra, neko svoj posao nije odradio kako treba. Ja sam očekivala makar izvini. Tako da, Nemam šta da dodam. Jer da su dobro odradili posao, do toga sigurno ne bi došli. Zašto niste otišli u nadležnu lekarsku instituciju? Kad se dogodio napad, šta ste uradili prvo? Ne bih želela o tome da pričam. Lekarska pomoć je nešto što svako, kako da kažem, to je lični izbor svakoga. Ja o tome da nalazi lekara izlaze po državnim tabloidima, stvarno ne želim. Ja sam imala poprilične probleme sa korenom nosa, nisam mogla da nosim naočare i oni koji su mi pružili pomoć, ja im se ovim putem zahvaljujem. Znači, to je bio razlog meni ne treba. Želi ste sebe da zaštitite? Ja sam sebe zaštitila i ja sam, što se tiče mene, adekvatnu lekarsku negu i primila i dobila i zahvaljujem se onima koji su mi pomogli. A drugo, te priče da ako se neko i uhvati, pa sada neće moći da bude osuđen zato što ja nisam otišla kod lekara, samo da napomenem da u sudskom postupku razne stvari mogu biti dokaz. Pa i ljudi koji su me videli tog dana kada sam napadnuta, koji mogu da posvedoče o povredama koje sam imala. Znači, nije sve tako crno-belo i zaprepašćuje me da takav stepen neznanja pokazuju oni koji vode policiju. Da li vas je neko iz vlade kontaktirao? Premijer, ministri? Da li je neko došao u prostorije saveta? Ne. Dva sprata? Imala sam poziv jedino od ministarke Kori Udovički. Imala sam poziv od nje. Kako ja kažem, izneverena očekivanja. Očekujete, ali jednostavno se ne desi. Ja se ne osjećam ugroženom od strane vlade i premijera, da to bude vrlo, vrlo jasno. Ja čak mislim da iza nas, pa i za mene kao članice Saveta za borbu protiv korupcije, sigurno stoji premijer i vlada. Da nije tako, prvo što bi trebali da urade, to je da rasformiraju onda savet kome ne veruju. Tako da ja verujem da je sve stvar samo nemanja dovoljno vremena i sluha. Oštro su reagovale i opozicione stranke. I Saveta Evrope su poručili da su, kako su se izrazili, zabrinuti. Nezavisno udruženje novinara tražilo je smenu ministra policije, a UNS brzu istragu. Najoštrije u osudi bile su njene kolege.
Ovaj gospođa je član vladinog saveta za borbu protiv korupcije. Ona je član vladinog radnog tela, dakle ona je član tela koje je formirala vlada Srbije. To dakle nije samo atak na javnu ličnost, to je atak u krajnjoj liniji, ako konsekventno posmatramo o stvari, i na ovaj, ono što vlada proklamuje borbu protiv korupcije, a to bi trebalo da je dodatni razlog da ta intervencija koju spominjemo kao neminovno bude i energičnija i brža. Prvo se u kao nekakvom lošem trileru angažuju ljudi, nažalost Srbija je, pa i druge zemlje u regionu, toliko siromašne da možete angažovati nekoliko ljudi za par stotina evra da isprebiju koga god hoćete. Onda istraga krene i nikad ne dođe u tom lancu do stvarnih naručilaca. Oni treba da dobiju od vlade izuzetnu podršku. Znači, tu bez izostanka svaki pokušaj da se to na neki način po nekim drugim osnovama privede i kaže, eto, pa možda gospođa nije zatražila intervenciju, nije prijavila policiji, pa to ne sme uopšte da se izjavi, mislim. Iskreno rečeno, za takve stvari se podnose ostavke. Na našu pisanu molbu za razgovor u ovoj emisiji iz preslužbe vlade Srbije nije stigao odgovor. Odgovora nije bilo ni na molbu poslatu MUP-u Srbije. A slično je bilo i u Skupštini Srbije. Morit ćemo se, naravno. Predsjednica Maja Gojković načelno je pristala na razgovor pred kamerama, ali ni posle usmene i pismene molbe do snimanja nije došlo. Dogovorenog dana za snimanje nije bio dostupan i šef poslaničke grupe naprednjaka u Skupštini, Zoran Babić. Iako je prvobitno pristao uz želju da mu se da vreme da se, kako je rekao, za izjavu pripremi. Dakle, u Srbiji u ovom trenutku, čini mi se, ne može da se kaže ništa što nije čista provladina propaganda, a da to ne bude označeno kao neprijateljstvo, kao neopravdana optužba, kao u nekim slučajevima izdaja, u nekim slučajevima plaćeništvo itd. Dakle, iza svega toga, po navodima ljudi koji predstavljaju vladu, stoje nekakve mračne sile koje su se zaverile protiv njih. I oni su zapravo u toj priči jedini dobri momci, a svi ostali koji se usude da otvore usta su protivnici njihove misije. Tamara Skroza je dugogodišnja novinarka i članica Komisije za žalbe u Savetu štampe. Kontrolna tela su, kaže, oduvek trpela pritiske. U prethodnim režimima, pod prethodnim vladajućim garniturama, probleme je imao recimo poverenik za zaštitu informacije od javnog značaja. Čovek nije imao normalne uslove za rad, nije bilo regulisano finansiranje te kancelarije. Savet za borbu protiv korupcije u vreme pokojne Verice Barać zapravo je bio opstruiran na svakom koraku i od različitih interesnih grupa, od kojih su neke poticale iz krugova najviše državne vlasti. Sa njom se slaže i bivša potpredsjednica Skupštine Srbije u vreme mandata Demokratske stranke. Podseća da su sve kontrolne institucije formirane dok su u vlasti bile demokrate, ali kaže da priznaje i greške i prihvata odgovornosti. Sve te greške smo mi dužni da platimo političkom odgovornošću ili one koje je radio i krivično delo i krivičnom odgovornošću. Ali ne može biti odgovoran što oni te greške ponavljaju i to pojačane 1000 puta. To je problem. Znači, imate Srpsku naprednu stranku koja je iskopirala ideju Evropske unije, vladavine prava i izgradnje institucija. Iskopirali, jesu li nisu ukopirali? Ova godina je u tom smislu vrlo specifična, jer su ti udari na regulatorna tela postali neuporedivo jači nego što su bili i potpuno drugačiji nego što su bili ranije. Dakle, ranije smo imali da se ne finansira kancelarija poverenika, da se opstruira rad Saveta za borbu protiv korupcije, ali to je sve nekako bilo ispod žita. Šira javnost nije uopšte znala ni ko su ti ljudi, ni ko su ti saveti, ni šta se tamo zapravo dešava, ni kakve oni probleme imaju. A sada su ljudi koji rade u regulatornim telima na naslovnim stranama označeni kao zlikovci, protivno svim zakonima i svim kodeksima koji važe u Srbiji. Prepadni je, zastraši je, jer ona onda indirektno plašiš i druge. Ili je oblati u medijima, ili joj ne daj sredstva da radi, ili otvoreno fizički napadni, ili prosto šalje jasnu poruku, imam ja načina da te sprečim da radiš svoj posao. U slučaju zaštitnika građana to je imalo monstruozne dimenzije. Omalovažavanje i uvrede na račun zaštitnika građana Saše Jankovića mesecima su bili tema pojedinih medija u Srbiji.
Njegovi oštri dueli sa predstavnicima vlasti podelili su srpsku javnost. U momentu kada se ispostavilo da Zaštitnik građana kao institucija, jer sad pričamo o instituciji, predstavlja kakvu takvu relevantnu, autoritativnu branu i branu samovolje vlasti, tog momenta se oni koji su navikli da vladaju bez granica, bez okvira, bez pravila, pokušavaju osloboditi takve vrste obruča kontrolnog. I rade to na način koji je njima svojstven. To je za mene dakle bio test sposobnosti, na kraju krajeva i sposobnosti kontrolnih institucija. Premijer i ministri u slučaju Janković tada nisu videli ništa sporno. Koji pritisak? Je li ga neko smenio? Je li neko nešto radi? Niko ništa ne radi. Ćutim ko zaliven svaki dan. I neću više ni reći da kažem, zato što mislim da on svojim ponašanjem najbolje govori o sebi. Štiti sebe, svoju funkciju i pišem svuda po svetu kome ću da se žalim. Što će da se tresem od straha? Sutra dolazi Han pa će da mi kaže nešto oko ovoga ili oko onoga. Ja se borim za svoje zemlje, zastupam interese svoje zemlje, a ne interese pojedinaca samo zato što bi trebalo nešto da kažu protiv Vučića. Zaštitnik građana može da radi šta god hoće. Ja samo hoću da kažem da ne može Zaštitnik građana da tvrdi da je nešto stav Ministarstva unutrašnjih posla kad ja kažem da nije. Prosto nije. On može da ima svoj zaključak. Može Zaštitnik građana da stane na jednu ili drugu stranu. Može da ima simpatije. Može da ima političke afinitete. Može da ima političke aspiracije. Ali ne može u ime Ministarstva unutrašnjih posla da izvodi zaključke koji nisu istiniti. Opet ono što je pomoglo institucionalno i lično, privatno i meni i mojoj porodici, je činjenica da je taj napad ipak bio toliko očigledno nekorektan da je pocenio inteligenciju građana Srbije. Upravo je slučaj Milenović bio povod da se premijer i Zaštitnik građana čuju telefonom. Janković kaže da ga je Aleksandar Vučić nazvao posle njegovog saopštenja u kojem je istragu o napadu ocenio kao test iskrenosti vlasti u borbi protiv korupcije. Predsjednik vlade složio se sa mnom da će rasvetljavanje tog slučaja biti ključno za mnoge i ključna poruka građana. Ovaj slučaj je simboličan i za građane i za institucije i drago mi je što smatra takve slučajeve toliko bitnim. Tim pre, evo ako sam ja kao Zaštitnik građana, ustavna kategorija, smatrao taj slučaj toliko bitnim da izdam veliko saopštenje, o tome mislim da nije nenormalno, čak mislim da je dobro što predsjednik vlade također pridaje značaj tom. Miroslava Milenović ovogodišnja je dobitnica nagrade Ličnost godine, koju dodeljuje emisija OEPS-a u Srbiji. Sa članovima saveta godinu završava radom na novom izveštaju o trošenju javnog novca za reklamiranje u medijima. Ono što je interesantno, to je ko se sve našao prozvanim trenutno, jer u izveštaju se piše o uticaju javnog novca, a to znači o novcu iz budžeta, novcu javnih preduzeća, državnih preduzeća sa većinskim vlasništvom, lokalne samouprave, fondova, agencija, ministarstava koji plaćaju usluge oglašavanja i marketinga. Od 2011. do 2014. preko 800 miliona evra po našem nekom proračunu je otišlo novca iz javnog sektora u medijske kuće, u agencije, u najrazličitija pravna lica koja su pružala usluge oglašavanja i marketinga svim pobrojanim institucijama o kojima sam pričala i preduzećima. To bi značilo da je uticaj koji bi mogli da imaju oni koji imaju u svojim rukama raspolaganje sa takvim novcem jako veliki i da zavisi samo od pristojnosti onih koji upravljaju tim novcem na koji način će uticati ili neće uticati na medije. I upravo je potpuno svejedno koja je vlada na čelu. Faktički da ona politička elita koja je na čelu države ima pravo raspolaganja ogromnim novcem za usluge oglašavanja i marketinga i to onda koristi u lične promocije za svoju partiju i za ono što ona želi da pokaže, da tako kažem, da je ispravno i onda mi možemo da čitamo i da slušamo samo jednu stranu medalje. Zato nema debata, zato nema
kritičkog osvrta, zbog toga nema sučeljavanja mišljenja. Za kraj samo pitanje. Ovih dana je došla informacija da ste proglašeni ličnošću godine od strane OEBS-a. Je li vam u svemu ovome što vam se dešavalo poslednjih meseci, pretpostavljam da vam nije bilo lako zbog tog napada, je li vam to na neki način pokazalo da bi trebalo time da nastavite da se bavite, ili ste imali dileme ikada za sve ovo vreme, ma zašto ja ovo radim, ne želim time da se bavim? Pa znači mi i puno mi znači, naravno, naročito u ovakvom momentu, ali sa druge strane ta nagrada jako mnogo obavezuje. Upravo obavezuje da se sa izveštajima nastavi, da se nastavi sa pokazivanjem i ukazivanjem na sistemsku korupciju i da ta vrsta borbe stvarno nema alternativu i da nema kompromisa. U poslednje tri godine Savet je napisao i vladi dostavio preko 20 dokumenata. Svaki je ostao bez konkretnije reakcije nadležnih. A postoje i najave da ih očekuje još jedna tužba koju je podnela osoba pomenuta u jednom od njihovih poslednjih izveštaja.